Neću više to što čujemo tebe, jesi me čula? Pusti štangu! Pusti štangu! Vamo! Dođi! Dođi! Vamo dođi! Da. Ostavi je! Ma ti ćeš mi reći, jel' valda? Ne, ja ću ti reći! Udi gaza! Udi ga! Krivicu vam će zabit! Stojite, gledate! Ne! U mom lokalu si našao pravi sranja, jeli? Dosta, dosta! Ne! Dosta, dosta! Raspiću vas! Raspiću vas!